Stajala sam sa legitimacijom u ruci, okružena dvojicom momaka iz obezbeđenja, a Danilo mi je vrištao u lice. Nećeš izaći odavde sa tim telefonom! Iza mene komora puna mesa bez deklaracija i tegle sa sosovima sa odavno isteklim rokom prelepljene lažnim etiketama. Ispred mene čovek spreman da uradi sve da zataška istinu. A sve je počelo običnom rezervacijom za ručak u najskupljem restoranu u gradu. Ostanite sa nama da čujete celu priču. Moje ime je Marina i ja sam vaša profesionalna noćna mora. Za vas ja sam samo još jedna ljubazna mušterija, zahtevna bogatašica ili zbunjena prolaznica, ali za loše radnike, korumpirane menadžere i one koji misle da je zakon samo mrtvo slovo na papiru, ja sam egzekutor. Moj posao je da provociram, posmatram i razotkrivam. Ja ne tražim samo greške, ja tražim istinu koja se krije iza lažnih osmeha i napumpanih računa. U svetu gde je profit ispred poštenja, ja sam ona koja podvlači crtu. Spremite se, jer danas vas vodim iza zatvorenih vrata još jedne prevare koju niko nije smeo da prijavi, dok nisam stigla ja. Marina je ovaj put izgledala neuporedivo drugačije nego u prethodnim misijama. Umesto izbledele trenerke nosila je Chanel kostim, vernu repliku koju je korporacija čuvala za posebne zadatke, bisernu ogrlicu i frizuru koja je vrištala stari novac. Njen lik je za danas bila Eleonora, zahtevna udovica tajkuna koja se upravo vratila iz Nice i kojoj ništa u Srbiji nije dovoljno dobro. Meta je bio restoran Ambrozija, nosilac 2 nezvanične Michelinove zvezdice i ponos šefa kuhinje po imenu Danilo. Danilo je bio poznat po svojoj aroganciji, gostovanjima na televiziji i činjenici da svoje osoblje tretira kao roblje. Međutim, anonimna dojava je sugerisala nešto mnogo gore od lošeg karaktera. Danilo je, da bi prikrio kockarske dugove, počeo da nabavlja meso sa crnog tržišta i koristi namirnice kojima je rok odavno istekao, maskirajući ih jakim začinima i skupim sosovima. Korporacija je ovaj slučaj prijavila sanitarnoj inspekciji pre 3 nedelje. Inspekcija je odgovorila da nemaju kapacitet za neovlašćeni upad. Zato je i angažovana Marina, sa punomoćjem koje je potpisao lično direktor holdinga, koji je sasvim slučajno većinski vlasnik iz senke restorana Ambrozija sa 51% udela. Marina je ušla u restoran 5 minuta pre rezervacije. Već na ulazu je počela svoju predstavu. Izvinite, da li ovaj tepih uvek ovako miriše na vlagu ili je to samo danas? Upitala je mašući lepezom ispred nosa, dok je mlada hostesa Ana pokušavala da zadrži profesionalni osmeh. Žao mi je, gospođo, tepih je čišćen jutros, počela je Ana. Ne zanimaju me izgovori, prekinula je Marina hladno. Hoću sto pored prozora, ali ne suviše blizu promaje i donesite mi listu vina. Mada sumnjam da imate išta što nije iz prošle decenije. Dok je šetala ka stolu, Marinina skrivena kamera u brošu na reveru beležila je sve. Čistoću poda, razmak između stolova i, što je najvažnije, govor tela konobara. U unutrašnjem džepu sakoa nosila je dodatni dokument koji je uvek bio kod nje, isključivo za, ne daj Bože, kad je u celu priču bila uključena i kvarljiva roba, kao što je ovde bio slučaj. Bio je to nalog sanitarne inspekcije koji je ona bila ovlašćena da upotrebi ako zaključi da situacija to zahteva. A u restoranu konobari su bili napeti kao strune. Iz kuhinje se čula vika. Danilov glas je odjekivao poput biča. U trenutku kad je konobar odlazio po vodu, vrata kuhinje su se na sekundu otvorila. Kroz procep Marina je videla mladog kuvara. Visok, mršav, sa pregačom umazanom od rada. Stajao je potpuno mirno, ali sa pogledom uprtim u pod. Danilov glas je odjekivao iza njegovih leđa, a mišići na njegovom licu su bili napeti do bola. To lice Marina je zapamtila. To nije lice nekoga koji je uživao u svom radu, već lice nekoga koji je dugo savijan i primoravan da radi protiv svojih načela. Za sto je prišao Marko.
stariji konobar koji je izgledao kao da je proveo ceo život u belim rukavicama. Marina je odlučila da ga odmah pritisne. Slušajte, Marko, rekla je prelistavajući meni sa gađenjem. Želim tartar od bifteka, ali imam veoma osetljiv želudac. Možete li mi garantovati da je ovo meso jutros stiglo, da nije iz nekog od onih vaših posebnih zaliha? Marko je na trenutak zastao. Oči su mu zatreperile, što je Marini bio jasan znak nelagode. Gospođo, naš šef Danilo lično bira svaki komad. Sve je vrhunskog kvaliteta. Lažete, rekla je Marina mirno, gledajući ga pravo u oči. Vidim vam po rukama da drhtite. Recite mi istinu i ostavit ću vam bakšiš koji će vam platiti ratu za kredit. Dajte mi staru govedinu i pozvaću inspekciju pre nego što stignete do dezerta. Marko se sagnuo, praveći se da joj sipa vodu. Gospođo, prošaputao je, ako vam je zdravlje milo, naručite rižoto od povrća. Ništa od mesa što je danas ušlo u kuhinju nije bezbedno. Šef je u problemu. Molim vas, nemojte reći da sam vam ja ovo rekao. Marko, ispunio etički test pod pritiskom. Potvrda sumnje. Marina je naravno naručila upravo tartar od bifteka. Kada je tanjir stigao, izgledao je kao umetničko delo. Bio je prekriven listićima zlata i tartufima. Ali Marina je znala šta traži. Pomirisala je meso i miris koji je osetila je bio previše težak, maskiran preteranom količinom dimljene paprike. Ovo je nejestivo! Vrisnula je Marina toliko glasno da su se svi gosti okrenuli. Gde je šef? Pozovite ga odmah ovamo! Vrata kuhinje su se otvorila i izašao je Danilo. Bio je u besprekornoj beloj uniformi, ali oči su mu bile zakrvavljene. Izvolite, gospođo, zvali ste me, u čemu je problem? Vi ste prevarant, uzviknula je Marina, gurnuvši tanjir ka njemu. Ovo meso je polutrulo, osjećam to pod jezikom. Ovo je sramota za ovako renomirani objekat. Danilo se kiselo nasmejao. Izvinite, ali vašem čulu ukusa je očigledno potrebno fino podešavanje. A možda vam je previše šampanjca otupilo čula? To meso je vrhunski angus. Odstojalo je 45 dana u dry age komori. Savršeno je sazrelo. Na osnovu toga kako miriše, rekla bih da je odstojalo u nekom podrumu bez struje, pored leševa pacova i drugih štakora, odbrusila je Marina. Hoću da vidim deklaraciju, sada. Naravno, gospođo, sačekajte minut dok je donesem. Marina je shvatila da će Danilo da pokuša sa nekom prevarom. Ili će da falsifikuje deklaraciju na brzinu, ili će da se reši dokaza. Znala je da je ovo krajnji trenutak da reaguje, ako želi da ga uhvati na delu. Naglo je ustala i, praveći se da joj se zavrtelo u glavi, namerno je pala i srušila stalak sa vinima. Čaše su se razletale na sve strane, gosti su počeli da viču, konobari su potrčali. Marina je iskoristila sekundu zbrke i krenula ka ulazu za poslugu. Ali, upravo u tom trenutku, jedan od momaka iz obezbeđenja, krupan sa slušalicom u uhu, okrenuo se direktno ka njoj. Srce joj je poskočilo. Zastala je u pola koraka. Okrenula se ka najbližem stolu i hladnokrvno dohvatila čašu sa tuđeg tanjira. Molim vas, može li neko i meni da donese nešto da popijem? Rekla je glasno konobarici dok je i dalje glumila vrtoglavicu. Obezbeđenje je skrenulo pogled. Tih pola sekunde joj je bilo dovoljno. Okrenula se i nestala kroz vrata kuhinje pre nego što je iko uspeo da reaguje. Unutra je bio pakao. Mladi kuvari su radili u tišini, glava pognutih, dok je na sredini stajao veliki sto sa namirnicama. Marina se usmerila ka komorama za hlađenje, ne usporavajući korak. Hej, ne smete tu! Viknuo je mladi kuvar Luka, kojeg je na početku videla napetog u umrljenoj uniformi. Ali ga je Marina ignorisala. Otvorila je glavnu komoru i ono što je videla prevazišlo je njena najgora očekivanja. Na nekoliko gajbi sa mesom nije bilo nikakvih oznaka. U uglu su stajale tegle sa sosovima kojima je rok istekao pre 3 meseca,
ali su bile prelepljene novim etiketama koje su štampane u samom restoranu. U tom trenutku uleteo je Danilo, zajedno sa dvojicom momaka iz obezbeđenja. Naglo je stao i podigao ruku, signalizirajući obezbeđenju. Sačekajte. Prišao ju je lagano. Njegove oči više nisu bile besne, već proračunate. Koliko te plaćaju? Upitao je tiho. Duplirat ću. Ne, daću ti trostruko. Samo obriši snimak i izađi. Ovo je posao, kao i svaki drugi. Marina ga je netremice gledala. Ne razumeš? Nastavio je spuštajući glas. Imam ljude u inspekciji. Imam ljude u ministarstvu. Jedan poziv i ti više nećeš postojati u ovom poslu. Zastao je pa dodao. Ako već hoćeš da glumiš heroja, razmisli šta će se desiti konobarima, kuvarima, zaposlenima u ovom objektu. Hoćeš li sad odmah da im kažem da su izgubili posao, da neće više imati čime da prehrane decu? Da li misliš da si dovoljno jaka da podneseš toliku odgovornost, da zbog tebe 30 ljudi postane nezaposleno? Tišina u kuhinji postala je teža od mirisa pokvarenog mesa. Svo osoblje koje se tu zateklo pratilo je bez daha celu situaciju. Marina je na trenutak osjetila kako joj se stomak steže. To je uvijek bio najprljaviji udarac. Ne pretnja upućena njoj, već prebacivanje krivice na nevine. Znala je da će sutra mediji pisati o zatvaranju restorana i radnicima koji ostaju bez posla. Niko neće pisati o mesu bez porekla, o deci koje su ovde slavila rođendane, o bakterijama koje ne pitaju ko je kriv. Danilo nije branio radnike, branio je sebe. A ako sada popusti, sljedeći put će neko završiti u bolnici. Marina je osjetila kako strah prolazi. Ostaje samo jasnoća. Smireno je izvadila svoju legitimaciju. Ali ovaj put to nije bio samo revizijski bedž. Pored njega je bila značka sanitarne inspekcije sa posebnim ovlašćenjima. Marina Kostić, ovo više nije standardni test nivoa usluge u restoranu, Danilo. Ovo je upad u ime sanitarne inspekcije. Svaki metar ove kuhinje je pod nadzorom moje korporacije koja je vlasnik vašeg franšiznog ugovora. Danilo je naglo stao. Vlasnik? Ne laži. Mi imamo ugovor sa holdingom koji sam ja jutro zastupala na sastanku upravnog odbora. Prekinula ga je Marina. Tvoj ugovor je raskinut u 19 časova večeras. Sve što si radio je snimljeno. Marko i Luka će dati izjave. Danilo je pokušao da dohvati jednu od tegli sa stola, verovatno da je razbije i uništi dokaz. Ali je Luka, mladi kuvar, stao ispred njega. Dosta je bilo, šefe, rekao je Luka tihim, ali čvrstim glasom. Neću više da serviram otrov deci koje ovde slave rođendane. Sirene su se začule ispred restorana. Policija i pojačana ekipa sanitarne inspekcije ušli su kroz glavni ulaz na opšte zaprepašćenje uglednih gostiju koji su sve nemo posmatrali. Marina je ispratila pogledom kada su Danila izveli sa lisicama na rukama. On je pljunuo u njenom pravcu, ali je promašio. Njegova karijera, njegova emisija i njegovo ime bili su izbrisani za manje od sat vremena. 3 dana kasnije restoran Ambrozija je bio privremeno zatvoren zbog renoviranja. Marina je stajala ispred ulaza u svojoj običnoj odeći, farmerkama i crnoj majici. Pozvala je Marka i Luku. Vi ste pokazali šta znači imati kičmu u poslu gde se ona lako lomi, rekla je Marina. Korporacija otvara novi koncept restorana na ovoj lokaciji. Bez zlata, bez lažnih tartufa, samo prava hrana. Marko, nudimo ti mesto menadžera sale, a tebi, Luka, poziciju novog šefa kuhinje. Na raspolaganju vam je budžet za nabavku najkvalitetnijih namirnica. Nemojte me razočarati. Luka je pogledao u svoje ruke, još uvek ne verujući šta se desilo. Zašto ste ovo uradili, Marina? Mogli ste samo da zatvorite sve. Marina se blago osmehnula, nameštajući svoje prave naočare. Zato što moj posao nije samo da pronađem loše ljude,
već da napravim prostor za dobre. Marko je prvi put podigao pogled bez straha. Luka je ćutao, ali mu je lice bilo mirno. Marina je krenula ka izlazu, ali se zaustavila na trenutak. Sa druge strane ulice, jedan čovek u tamnom kaputu stajao je pored crnog automobila. Nije gledao u restoran. Gledao je u nju i snimao je telefonom. Kada su im se pogledi sreli, čovjek je polako spustio telefon i udaljio se. Marina nije pokazala da je dala na značaju toj razmeni pogleda. Samo je tiho rekla: neko će sutra da pokuša da popravi štetu. Neko drugi će da pokuša da namerno napravi novi problem na nekom drugom mestu. Vidjet ćemo ko će na kraju da pobedi. Okrenula se i otišla ka svom automobilu. Sljedeći zadatak je već stigao na njen mail. Velika privatna klinika u kojoj pacijenti plaćaju 1000 evra, a navodno ih leče studenti bez licenci. Dragi moji, ovo nije bila priča samo o jednom šefu i jednoj kuhinji. Koliko puta smo svi mi osjetili da nešto nije u redu, a ipak smo prećutali. Koliko puta smo izabrali lični mir umjesto istine. Da ste vi bili na mestu Marka ili Luke, da li biste progovorili? Ili biste rekli: nije moj posao? Želim vam da nikada ne sednete za sto za kojim se servira laž i da uvek imate hrabrosti da ustanete kada osjetite da nešto nije čisto u restoranu, na poslu, u životu. Jer pravda ne počinje u inspekciji, počinje u trenutku kada neko odluči da ne okrene glavu. Čujemo se u sljedećoj priči. Čujemo se između redova.